kaže unuk baki. Bako, mogu li nešto da ti priznam? Reci, sine. Bako, ja se drogiram. Ma idi bre u peršun, ja mislila ti si gladan. Baka na samrti govori svom unuku. Želim da ti ostavim svoju farmu, što znači i njive, i kuću, i traktor, i prateću opremu, i preko 3 miliona dolara. Unuk, sav ushićen što je odjednom postao bogataš, kaže: O bako, kako si tako dobar prema meni, a ja nisam ni znao da ti imaš farmu. Gde se nalazi? Uz posljednji uzdah braka prošapta: Na Facebooku. Pričaju dve bake. Kaže jedna: Znaš li da je Živadinka umrla u snu? Juu, ali će da se iznenadi kad se probudi. Stoji pijanac na autobuskoj stanici pored jednog busa. Prilazi mu baba i pita ga: Jeli, sinko, jel ovo trojka? A pijanac će: Jok baba, zgazila si liniju. Ide baka grobljem i upita grobara: Sinko, znaš li gde je grob 89? A grobar će: Bako, što si izlazila kad ne znaš da se vratiš?